Zdravo svima, ja sam Una, ovo je moja omiljena knjiga. Zove se Tajne Čajmiksa. Tu su moje omiljene junakinje, Lejla, Tehna, Mjuza, Flora, Stella i Bloom. One su meni posebne zato što tu imaju magične moći i njihove moći su baš sjajne. I ova knjiga je sjajna. Preporučila bi je svim devojčicama, pošto je ova knjiga uglavnom za devojčice. Sad. Neka sva devojčica pročitaju ovu knjigu. Baš je super. Ja se zovem Elena Krunić i predstavit ću moju omiljenu knjigu. A moja omiljena knjiga se zove Hajdi. I posebno je volim po meni zato što je moja mama kad je bila mala, ona je čitala i knjiga je stara preko 30 godina. I sad je ja čitam sama i nekako zato mi je omiljena i stvarno je volim. Pozdrav! Ja sam Lazar Tomašić. Moja omiljena knjiga je od Jovana Jovanovića Zmaja. Velike riznice pesama. On je napisao i zato mi je mnogo lepo. Volim da ja čitam pre nego što odem na spavanje. Volim da ja čitam kada ustanem. Volim da ja čitam kad mi je dosadno. Volim da čitam od Jovana Jovanovića Zmaja, pa ću u školu, volim u repu, sedi žaba sama na listu klanja. A najomljenija mi je golema repa. Pročitati pesmu. Sad je već velik. Eto, vidiš, mati mi, sama sam se probudila. Sama sam se probudila, sama sam se juče svukla, a sama sam se sad obukla, jeli sad sam velika. A kad dignem ruke gore, one odu preko glave. Kad bih stala na klupicu, videla bih preko Save. Velika sam velika. Sad ću i ja, kao i Seka, dobit veću čašu mleka. I zemičku zdravo belu, al ne polak, nego celu. Je li mati to se zna. Ovo je moja omiljena knjiga Peter Pan. Meni se sviđaju avanture Petra Pana, preporučujem svima da je čitaju. Zove se Pinokija. Najzanimljivije mi je kad je Pinokija oživeo. A isto mi je zanimljivo kada je Pinokiju narastao nos, zato što je lagao. Iz toga se može i nešto naučiti, da se ne laže i da se uvek mora govoriti istine. Omiljena knjiga Krcko Oraščić. Nju sam dobila od moje tetke Mire. U njoj se radi o jednoj devojčici Mariji, koja je za Božić od svog kuma dobila jednog ljubičastog lutka koji je mogao da krcka orahe. Jednoga dana njen brat Fritz je krckao orahe uz pomoć njega i nije bio pažljiv i njemu su se slomili zubići.
Ova knjiga je jako zanimljiva i živopisna. Ovo je moja omiljena strana. I ako je viš, ako ju još niste pročitali, ja vam je stvarno preporučujem da je pročitate. Zdravo, ovo je moja omiljena bajka, a to je Pepeljuga. Ona je narodna bajka, a najpoznatiju verziju je napisao Šarov Pero. Glavna junakinja u njoj je Pepeljuga. Ona je devojka koja je živjela težak život i odjednom joj se desila sreća i ona je počela da živi svoj život kao bajku. Ja je najviše volim od svih bajke koje su mi mama i tata ikad pročitali i stalno bih rado voljela da je čitam iz početka. Moja omiljena knjiga je Crvenka. Imam ih mnogo, ali omiljena mi je Crvenka. Kad sam bila mala, mama mi ih je čitala, ali sad, pošto sam naučila da čitam, čitam ih sama i nekad čitam svojoj sestri, svojoj mlađoj sestri, a i ona ih mnogo voli. Bože. Ovo je moja omiljena knjiga, zove se 101 Dalmatinac u potrazi za bakom. U njoj se govori da to da su Dalmatinci pronašli kosti dinosaurusa. I ovo su mi dve omiljene knjige. 101 Dalmatinac, ovako izgleda, i Uspavana lepotica. I to su mi dve najbolje knjige. I kad sam bila mala, mama mi je čitala, pa sam gledala film. Pa da, kad sam, i onda sam prasla i naučila da čitam, i onda sam ja čitala sama knjigu. I čitajte 101 Dalmatinac, baš je lepa knjiga. I ovo je Uspavana lepotica. Ja se zovem David Dobric. Ovo je moja kolekcija knjiga. Ja njih čitam vikendom i najviše želim da ih čitam u slobodno vreme. Ovo je moja omiljena knjiga. Ova knjiga se zove Priča o igračkama i o jednom dečaku koji je hteo da baci knjige i nije da baci igračke i nije hteo i sačuvao ih je. A ovo je moja omiljena knjiga, zove se Ježeva kućica, nju je napisao Branko Ćopić. Meni je zanimljiva zato što govori koliko je važno da ima svoju kućicu. Serijal Nacionalne geografije o životinjama i to su moje omiljene knjige. Ja sam ih skupljao i na ćirilici. Tigrovi, delfini, pande, zmije, gepardi, ajkule i dinosaurusi. I ja to mogu čitat kad god želim i čitam ih. Ćao, ovo je knjiga Upoznajmo za životinje. To je moja najomiljenija knjiga. Dobio sam je za Božić, nije nešto velika. Celu sam je pročitao, čitam svoj sestri. Najomiljenija strana mi je
sa škorpijama. I to je ujedno moj horoskopski znak. Ja jako volim njih zato što su, eto, nekako. Lepši. Ovo je na srpskom i tu čitam pred spavanjem bajke i basne. Ovde su princeze i to je na engleskom. Imaju razne princeze i možeš tu da pipaš. Ćao! Ovo je moja omiljena knjiga Harry Potter. Pisala ju je J.K. Rowling i dopada mi se. U njoj su glavni likovi Harry Potter, jedna devojčica Hermiona i dečak Ron. Oni su učenici jedne magične škole i jako je zanimljiva knjiga. Prvo sam pročitala ovaj prvi deo i bio je jako zanimljiv. U toj knjizi je Harry Potter imao nevidljiv plašt i imao je puno čudnih predmeta i ova knjiga, ovaj prvi deo se zove Harry Potter i kamen mudrosti, a ja čitam sada ovaj drugi deo gdje ilustrovan je dosta i jako je zanimljivo čitati ga. Ovo je moja omiljena knjiga Car Saltan i moja omiljena strana je ona gdje je zlatna veverica lomila orahe iz kojih su izlazili smaragdi. A ja joj također volim da čitam i neke stripove kao što je Zagor ili Dylan Dog 2 ili tako neke stvari i stripove. Evo, to su moje tri omiljene knjige koje najviše čitam. Glog. Napisao je Pipa Goodhart. Ja volim, celu sam je pročito, evo vidite neke, da nisam rekao. U plemenu ima 20 ljudi i radi se o dečaku koji živi u šumi, a pleme ga je izgubilo. Postoje tri lika, eho, to ti ušao u pećinu i kad on vam priča čuje se i eho. Senko, to je njegova senka kao drug i Vodenko, to mu odraz u vodi. Senko moj drug, Vodenko i eho. Da, takva je knjiga, ko će može da je uzme. Ćao! Ja se zovem Vukašina, ovo je moja najomiljenija knjiga. Zove se Fudbal 40 slavnih igrača. Moja najomiljenija strana je od Maradone, samo treba sad da ga nađem. Jedanesta strana mi je najomiljenija. Evo sad ću ja to da nađem. Evo, ova strana piše tu da je on napadač i koliko je puta odigrao utakmice na svjetskom prvenstvu i da je dao gol rukom, piše Božija ruka. I eto. Jer sam još dete i volim da maštam.